Dobrodošli u emisiju Otvoreno o. Ovoga puta, pa meni, možda zato što sam jedina, evo odmah ću da vam kažem, žena u studiju večeras, pričamo o vrlo zanimljivoj temi, a to je položaj muškarca u braku, ali profesor Marić, koji je naravno tu uvek sa nama, mi je rekao da posebno naglasim zapravo da je tema položaj muškarca u srpskom braku. E sad, profesora Jovane, ne znam stvarno kako će se snađem u ovoj ovako. Ja mislim da će vaš doprinos biti značajan u ovoj emisiji. A zašto sam insistirao na reči srpski? Zato što imate mnogo statistika o Amerikanci, Englezi, šta nas briga kako oni tamo žive i kakvi su njihovi brakovi. Doćemo malo da vidimo kakav je srpski brak. I naravno imamo, kao i uvek, izuzetno kompetentne goste. Po ovom shvatanju, evo ja odmah predstavljam gosta sa moje leve strane, to je Milomir Marić. Nije slučajno odabran ovde, vi znate da on uvek se šali sa svojim gostima i tako kaže, možete svašta da pričate, on tu uvek okrene na šalu. E, ovde ti sada, Milomire, možeš svašta da pričaš, a ja ću da okrenem na zbilju uvek i da dam nešto ozbiljno. Ne, ovo je vrlo komplikovana tema za mene. Mene moja supruga zove odbegli muž. Čekaj, polako. Odbegli muž, kao ona odbegla nevesta. Čekaj, ja ga nisam predstavio, sam rekao Milomir Marić. Verovatno dovoljno TV novinar, ali za ovu emisiju, dragi gledalci, on je bio gost na sličnu temu pre 4-5 godina, ja sam bio isto ko-voditelj jedne emisije, a pod naslov je bio srpski papučići, možete misliti. Ja sam odgledao tu emisiju pre neki dan da vidim da li on, i sad mi je moja procena, u stvari naša procena treba bude da li on napredovao, da li je dalje papučić ili je možda patofničar. Ne znam da li je to viši nivo papučića. Više, sam čovjek u godina, više patofna. Ni papuča više. Patofne su bolje. Marka se hvalio sve vremeno da je on zlatna papuča Srbije. Tako da, ja ne znam od kog metala sam i od kog materijala papuča. Da. Evo da predstavim svako koji još drugog gosta, jeli? Sa nama je Dragoljub Đuričić, naš poznati muzičar, vrhunski bubnjar i ja moram da se setim sjajna, ali nažalost više nema te baletske predstave, jeli, na repertuaru, a to je bila sjajna predstava baleta Dr. Jekyll i Mr. Hyde, gde je ovako Dragoljub imao posebnu ulogu i još više doprineo, jeli, tome. Ali sad, Dragoljube, ajde pređemo na ovu temu, s obzirom da ste vi, jeli, bili u braku, koliko znam, niste nekoliko puta, ali još ćemo to da otkrijemo. Rekli ste, zanimljiva je ta vaša priča, ali koju niko ne zna. Pa, nisam imao prilike da o tome pričam, nikad je nisam nešto posebno krio, ali oni bliži moji prijatelji znaju, a šta ja znam, nije to mnogo za javnost ni važno, iako kada se događaju neke stvari u nenormalnom vremenu ili u vremenu kada nije primjereno, onda to ljudi obožavaju, vole ljudi tabloidne situacije. Dakle, ja kad kažem da sam se oženio, a nisam potpisao brak, onda je to ovako vrlo čudno i ljudi pitaju kako može. Zato što nisam imao pravo prije 18 godina da potpišem brak. Dakle, moj otac je potpisao moj brak. Onda to ne važeće. Pa ne znam, ja sam mogao da kasnije kažem u tom periodu. Ne, otac kao starovac je potpisao njegov brak. Da, staratelj potpiše moj brak. Pa pošto je on maloletan. Jeste. Ne, dozvoljeno je to. Znači, brak je pravi. Ja se malo šalim. Ja se malo šalim, naravno sam ja dobio sudsko ovlašćenje da mogu da potpišem brak. Ali fakat to tako izgleda. Dakle, djevojka sa kojom imam sina, koji sad ima 46 godina. Dakle, jedan jako, jako dobar momak i možda i sreća što nismo toliko bili blizu, jer je izrastao u predivnog čovjeka, on je odrastao u Australiji, živi u Adelaidu. Imam dva unuka. Šta kaže Duško Radović, kad primite da deca liče na vas, počnite da ih počnite. Tako je. Mislim da je mnogo dobro što je da je živio sa mnom. Znate, postoji jedan period kada ste strašno važni sinu. Ali, ajmo da pričamo o partnerstvu, o braku. Kako bi, evo, pomenuli smo ovaj pojam papuča. Dakle, ja imam iskustvo, taj brak klinački, koji je trajao nepune dvije godine, jer nismo mogli da podnesemo težinu svega onoga šta smo nosili. Imam divlji brak. Kako se to popularno se zove? Divlji brak. Dakle, to je prava sa prilike ista. Vambračna zajednica. Vambračna zajednica. Dakle, sve je skoro isto. Ja hoću samo ovo da kažem. Možda je ljubav jača
u vanbračnoj zajednici nego kad se zvanično potpišete. Jer svi mi pomalo, kad nešto potpišemo, mislimo ovo je završena stvar, opustite se i onda dobijete kao grabulju u mraku. Mi smo čak imali, evo, Milomire, Milomir je imao, koliko ja se sećam, nekih takvih veza bez tog potpisa. Mi se dugo znamo, naravno. Ja, pošto sam nepismen, nisam umeo da potpišem. Nisi umeo da potpišeš, ti samo čitao, nisi pisao. Da, nisam. Ali si napisao Deca komunizma, ja ti sad da napišeš Unuci komunizma. To me neka žena napisao, sigurno, nisam ja. Dobro, ali da se vratimo na taj potpis. Jesi razmišljao nešto o tome? Evo, rekao je, gospodin finu temu otvorio, posle potpisa je sve nekako drugačije. Da li je sve nekako drugačije? Ja ne znam, pošto se nikad potpisivo nisam. A nije se potpisivo. Filozofsko je pitanje, zašto treba društvo da ti potpisom matičara overi da se vi volite? Jer to je pitanje. Društvo overava vašu ljubav, de facto. Čemu to? Meni taj pečat i potpis nije trebao. Tako da sam u životu ostao oženjen. Partnerke su znale koliko ti vrediš i ne treba im taj papir da te veruju. Ne. Sad moja supruga Vesna Radosinović kaže... Ali evo vidite, kažete supruga. Ona je moja supruga, ja s njom živim 20 godina. Aha, znači supruga je kad se živi s nekim. Zavisi koliko verovatno dugo živite sa tom potpisom. Ali znate što je zanimljivo? Mi kada smo imali tu temu o braku, onda nam je bio gost Luka Mičita i jedna mlada koleginica, voditeljka Marija Popović. I sad Marija je bila za to, odnosno, eto kao i nas dve kao žene smo bile za to da ipak treba da se potpiše, a Luka, a dobro, boga mi i vi, profesore, ste bili više za to da, kako da kažem, da taj potpis, evo ono što ste vidjeli... Potpiše. Pa ali on je potpisao. Pa Jelena ga je ganjala i on je morao da potpiše. Ali eto, ipak je potpisao. Ali on je i dalje pričao o tome i govorio je kako taj potpis ubija ljubav, brak i već. I govori da se kod matičara ne ide praznog stomaka. Znači mora da bude partner. E pa, jel to ima veze upravo da se onda neki, da se, kada se to potpiše, menja položaj muškarca u, ajde sad da kažem, srpskom braku. Ma kad zaslužiš, dobiješ ti oklagiju i kad imaš potpis i kad nemaš potpis. Dakle, tu nema nekih... Moja situacija i bez potpisa i sponzora je nezavidna. Da, ali negde mi se čini da šta je olakšica kad se potpiše brak? Pa, adresa stana, vađenje lične karte, dakle neke administrativne stvari. Promjena prezimena. Napuni godina, to mu više ništa ne znači. Ja bih recimo možda čak i volio da me registruju pod brojem, kao krmec za Božić, ono što ga uzgajaju. Imaš jedan broj, ne treba ti više ništa. Dakle, nama životi, da bi nam bili bolji i da bi što više bili informisaniji, moramo biti dezinformisani da bi mogli funkcionisati. Zato što je jako komplikovano koliko vam sve dokumenata treba i koje sve komplikacije. Evo, uzmite da pređete granicu sa autom od vaše žene koja nije uzela vaše prezime, a vjenčana je. Između ostalog. A da li će vam sad otvorimo tu temu? Ko zapravo dominira? Da li će vam supruga lako dati auto da vozite ili vi i vaš auto rado dali supruzi da vozi? Ko zapravo dominira u srpskom braku? Žena ili muškarac? Ima stalna neka priča kako smo mi... Zašto mi razgovaramo o tome kada je to opšte poznato? Da li je poznato? Ali znate šta, po nekim statistikama, ja sam recimo gledala i čitala, da žene traže nekako sve više mačo muškarce. I da bez obzira ako dođe do kraha tog braka ili veze, one prvo nađu tog nekog muškarca nad kojim one mogu da vladaju, ali brzo posle toga one opet i od tog muškarca traže da bude mačo muškarac. One ga zamišljaju, one domaštavaju. Pa naprave od njega prvo mačo muškarca, a onda od njega naprave krpu ma kakva kao on mač muškarac bio. On ne ostane ni olupina od sebe kad ga neka vešta žena uzme u postupak. Prema tome, žene su upropastile tolike na izgled mačo muškarca. Aha, znači muškarce, žene mogu da upropastite kako muškarce? Pa naprave krpu obično od njega i na kraju im sam on postane tako jadan da ga ostane. Najstrašniji mačo muškarci su klečali pred ženama. Eto sad. Tu, ne, sigurno je to. Dakle, ima jedna stvar koja je možda zanimljiva, nije toliko neozbiljna koliko je meni zanimljiva. Policajac zaustavlja
u Herceg Novom prije možda jedno 15-20 godina jednog pukovnika koji je ušao u ulicu, kad smo već kod vožnje, u kontrasmjer. Zaustavlja ga policajac i gospodine, vi ste napravili strašan prekršaj. A žena, jesam li ti rekla, jesam li ti ovo, jesam li ti ono, drvlje i kamenje na muža. I on kaže, gospodine, ko vam je ovo? Pa kaže, pa to mi je supruga. A vas je Bog kaznio, ja vas neću kažnjavati. Dakle, otprilike, ko vozi i policajac se sažalio na njega. I on je shvatio i razumeo. Dakle, između ostalog. Ne smijem se zato što sam imali. Ja sam imala takvu situaciju sa suprugom. I plavuša je shvatila. Kako je bilo, reci. Pa reka, evo, isto tako je bilo. Da, samo što smo mi išli u Sarajevo, išli smo u Bosnu. I on je pitao isto. Ko vam je ova? Kaži, što žena. Samo bla, bla, bla. Idi, bolam, puštam te, jadam ti. Nego, ajde, stvarno da kažemo, kako vi gledate na taj položaj muškarca u srpskom braku? U odnosu, evo, rekao je profesor da nećemo da gledamo druge u inostranstvu, uopšte drugim zemljama. Ne čisto interesuje. Sebe sažaljem. Jer situacija je takva da žena mora da domire. Čak se, zašto? Muškarcima mešaju privatni život. Ove žene moderne, pa to je katastrofa. Što su mnogo zahtevne ili? Pa ne, nego one žele da sve stave pod svoju kontrolu i da toliko iskrivljuju i stvarnost i brak da na kraju niko ne zna šta će od toga ostati. A šta mi vi mislite, kako bi to trebalo zapravo da izgleda? Pa trebalo bi da budu ravnopravni, ali muškarci popuštaju, dozvoljavaju ženama da im čantraju, da pričaju ovako, onako i onda poslije kad prođu godine, kad žena od njega, kad ga uništi toliko, i ona kaže što mi na vreme nisi protivrečio, što mi na vreme nisi rekao da uradim ovako. A često ljudi radi reda i mira u kući popuštaju. Evo, kad smo kod toga, da li pametniji popušta? To je zanimljiva teza. Ja mislim da je to pogrešno reći pametniji popušta, jer u životinskom svetu, to je interesantno praviti paralelu, slabiji popušta. Jer u životinskom svetu, kad se tamo dva mužjaka sukobe, jedan odlično zna da je slabiji i pobegne i ode. Znači, slabiji popušta. To je čuveno ono fight or flight, borba ili bekstvo. Bekstvo je češće u životinskom svetu, u prirodi, nego borba. E sad ovdje, da li je pametniji način razmišljanja. Da li nam pametniji popušta? Recimo, žene često pate, nesrećne su, zbog onoga čemu se, na primjer, ja smeje. I one ne mogu da shvate da to je beznačajno. A one su spremne zbog toga, ja ne znam šta da uradim. Jer ne mogu tako da sagledavaju stvari, na primjer, kao što ja mogu da sagledam. I kao što ih sagledam. I one misle da im se ja i smejam. Najviše sam imao problema kad sam bio u kojoj ženi rekao, budi normalan. To je bio kao mamac da im padne mrak na oči i da krenu u agresiju. Ja, zašto se ljute na tu rečenicu? Ne znam. Dueli, da tako kažemo, u braku su česti, nesporazumi česti, nametanje volje jednog partnera na drugi, borba za vlast u nekom tom, u toj dijadi, to izgleda često. I sad je, ajde da možemo li izvesti neki zaključak na tu temu, nesuglasica i svađa. Da li je bolje ovo, pametni popušta, začutati ili uopšte ne razgovarati o toj temi? Jer čutanje je veliko otpisivanje. Vi znate kada na poslu kaže mi ne govorimo, mi nas dvoje ne govorimo. Ili s kolegom, to je veliko kažnjavanje i otpisivanje te ličnosti. A često žive ljudi da gotovo ne govore. Ako vi začutite... Žive zajedno, a u stvari svako vodi svoj život. Ako vi začutite u braku, da li je to dobar recept? To je velika kazna. To ne valja ništa. Ja isto u braku čutati ne valja ništa. Dakle, imate ovako. Moje mišljenje, pa hvala Bogu, imam nekakvih iskustava. Emocije su velika nepoznanica. A svaki čovjek, i svaka žena naravno, bi voljeli da ih emocije stalno dižu usplahireno do te mjere kao kad si u pubertetu. Dakle, kada brak ili bračna zajednica ulazi u neku kolotečinu i neku svakodnevnicu koja nije uzburkana, dakle, vi imate ženu kad vam ronda, izazov da joj vi date šansu da se ona u tome prazni. A kad vi njoj popuštate vremenom, vi automatski niste joj dobar partner
I dolazi do nečega što je najčešća posljedica. Gubite ličnost. Vi kad ne ulazite u raspravu da se barabar nosite na bilo koju temu, bez obzira koliko ona značajna za vaš brak ili ne, možda bude najsporednija na svijetu, ona dođe kao jedan divan odušak. Gubljenjem ličnosti, ta žena koja uništi ličnost svome mužu, ona više nema šta da voli. Čekajte, i brak puca. Ja mislim da se ličnost voli, a ne lice, brk, oči. Ja sam pristalica uzburkavanja, ako tako to možda se kaže. Dobre, ali te rasprave čemu vode? Ali to je ima fina jedna paralela, kaže kao voda, ako se ne uzburka, bit će ustajala bara. Znači, malo mora da bude uvijek neke dinamike. Ali šta je, da tako kažemo, normalno u braku da budu, naravno ne može sve da bude divno, idealno, i latuce posute, jel tako, ali mislim, ne možete vi ni stalno, jel tako, da se raspravljate i da ako je već to preterano, onda tu nešto ne valja. Zavisi od problematike kako se ona rješava. Dakle, postoje ljudi raznih temperamenata. Na kraju krajeva, ajde sada da se u toliko i toliko procenata ja usprotivim, da zadovoljim onu drugu polovinu, da ima prilike da to kaže. Ali onda, u istom sekundi, vrlo se lako to događa, u zavisnosti od temperamenta čovjeka, bilo to muško ili žensko, muž ili žena, dolazi trenutak kada treba da se to sve smiri i pomiri jednim zagrljajem i poljubcem. Dakle, suština dugovječnosti braka i ljubavi u braku je da se ne ode u krevet, da se spava dok se ne raščisti diskusija. A ako ostane za sutra, bojim se da će se malo ukisjeliti, pa će biti komplikovanija, pa će sve teže biti riješeno. A evo odmah pitanje, podpitanje, da li svađa poboljšava strast? Dakle, da li poslije neke svađe, prepirke, nazovemo to, vođenje ljubavi, ja strast i tako dalje, još... Ja mislim da da. To je ja mislim da da, samo što... Vladar je onaj koji zna tu mjeru i da se okrene u sekundi. To nije lako. Milomire, što ti kažeš? Sve vi, evo, vi slušate, ali... Pa mada postoji taj izraz, ko se bije, taj se voli, ko se svađa. Ali ja ne volim svađa. Ja volim rasterećenu atmosferu koja je sa dosta humora, zabavna. I više sam za strast iz... neke šale iz zavodljivosti, nego iz sukoba. Jer sukobi se teško prevazilaze. Često oni dobijaju i veće dimenzije, tako da... Da, a što kaže Dragoljub, pomenuo... Da, taj mudrost trenutak... Ne, zavisi kad. Ima čuvena rečenica, kaže, počnu da se svađaju oko neke sitnice, a poslije se nastavljaju da se svađaju zbog načina na koji se svađaju. I ko zna kakva nezadovoljstva izazivaju. Ne, očigledno da ti sukobi oko sitnica su zapravo da se ne bi prava stvar postavila na pravi način. I često ljudi izbjegavaju te prave razgovore, jer bi oni doveli i do raskida i do sukoba koji ne mogu da se prevaziđu. I onda ljudi to izbjegavaju da vode takve razgovore. I šta onda bolje da ako živete u tom nekom braku ili vezi, nego da tako kažem rešiti to? Da se to, pa zavisi kako ko. Da, zavisi kako ko. A to je slobodan izbor. A recimo, Dragoljub bi rekao što se tiče recimo temperamenta i karaktera. Šta vi mislite tu, te neke razlike, ono su kaže suprotnosti se privlače. Sigurno. Ne znam da li... Šta, sličnosti ili suprotnosti? Kao privlače se, ali mogu da dovedu do i raskida i do stalnih sukoba. Ne mogu, oni su interesantni, oni su, znači te različitosti se privlače, ali bolje je možda da su ipak slični. Slični, pa jeste, pa to sam i ja htjela da kažem. Bez obzira što ljudi kažu kao, to je zavodljivo, te razlike su, upoznavanje nepoznatog. Ali kad se to upozna, to više i nije tako zavodljivo. Ali jedna različitost, da tako kažem, je zanimljiva. To je ekstrovertovanost i introvertovanost. Dakle, onaj koji je introvertovan, zamišljen, govori mnogo, mudruje i tako dalje, i neko ko samo bla, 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 bla. Taj spoj kažu da nije loš. Nije loš, zato što ako je recimo muškarac, najčešće muškarac je taj kao filozofski nešto razmišlja, čuti sve, a za sve socijalne kontakte, komšije, ovo ono, poslove, majstori, sve, žena to samo bla, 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 priča i završava. Dobro, a sad mene interesuje idealan muškarac. Recimo, vi kao muškarci, kako biste vi, recimo, opisali taj pojam, recimo,
šta žena smatra da je neko idealan muškarac? Ne znam ja šta žena smatra, ali što ja smatram, ja bi najviše volio da imam familiju žene vole. Kao lav. Dakle, žena lovi, žena porađa, žena sve živo radi, ja samo mudrujem i gledam. Dakle, to je ovako jedna divna porodica, to je jedan divan... To je idealna žena! Mene je oličenje oca najljepše kad vidim u onim serijalima Opstanak i tako dalje o lavovima, kako lavovi mudro i lijepo žive. Dakle, u svakom slučaju, ne zbog ljepote i ne zbog te mudrosti. Dakle, ima jedna stvar koja je možda zanimljiva, pošto meni, moja misao je vrlo čudna uvijek, kao uzburkani potok. Meni je tata ovako rekao, nikad te žena kod tebe ostat neće duže od 2 godine. Je rekao, zašto tata? Pa ti njoj jadan ne znaš da radiš ništa. Ne daš joj ništa da radi. Ti pereš sude, ti uključuješ mašinu, ti prosireš veš, ti kuvaš, ti ona nema šta da radi i ona pobjegne. Vjerujte mi, zauna domaćica, to je najopasnije. Ona je zauna domaćica, opasna po okolini. Znači, bez obaveza. Žena je često bez obaveza je puna mašte. Ko zna šta će joj pasati? Ja mislim da je emancipacija... Izvini, molim te, završi. Izvini, ja sam samo utrčao. Ne, pa emancipacija je pozitivno u smislu da je žena zaposlena. Apsolutno. I ta izjednačenost je, u stvari, nemoj, molim te, svaki dan ti da kuvaš. Ja moram priznati, kad je meni supruga skuvala prvi put, stalno je bila isfrustrirana da ne može da kuva tako dobro kao ja. Izbjegavala je, dok joj jedan prijatelj nije rekao, daj bre, skuvaj mu. A mene jave, nemoj slučajno da sam čuo da si rekao da ne valja. Zamislite vi da kod jednog gospodstvenog i mudrog Ive Andrića ima jedna ovakva rečenica. Kaže, u svakoj ženi postoji jedan đavo koga treba ubiti ili rađanjem, decom ili poslom. Ako ne uspete u jednom ili drugom, treba ubiti ženu. Dobro, pa to je taj cinizam koji njega karakteriza. A šta vi kažete za ovog idealnog muškarca? Pa ja nikad me nisu interesuje bio kakvi, pa ni idealni muškarci. Pa dobro, naravno, nego šta vi mislite kako žene, kakav je recimo ta neka... Ja nikad nisam pokušavao da budem nikakav idealni muškarac po tom šnitu, nego takav kakav jesam. Pa neke žene su za to zainteresovane, neke nisu, tako da... Da, ali ovo recimo što je Dragoljub rekao da ne valja kada ženi muškarac kuva, pere suđe... Žena hoće isključivo da zavlada u svemu, pa se tu previše zaleti. Neće, ženama ne imponuje kad muškarac i pere sudove. Ja često mi smeta da stoje sud. Ali jel vi po kući radite? Ne, radi, normalno. Ali ženama često smeta kad zašto si to uradi. To njima ne imponuje. Ja ću da vam kažem, meni ne smeta. Ali ti si neka posla. Važan doprinos. Mene stvarno u društvu. Kad mi suprug nešto mnoge, skuva, a mogu da kažem bolje kuva od mene. Rasterećuje to kad peru sudove, kad po kući to iz, zabavlja neku nervozu i leči. I zato... Pa to su neke žene zaludne koje nemaju šta da rade. Ne znam, to su domaćice. Recimo, kažu da je najveće, ti si proučavao sociološka stanja, najveće dostignuće u savremenom svetu, koje je revolucionarno, je pronalazak veš mašine. Jer je oslobodio ženu silnih sati poslova u pranju, što su žene pre 50 ili 80 godina radile. Nisu izmislili mašinu za peglanje veša. Da, to je jedina. To da, to da. Ali to obično kućne pomoćnice. Da, postoje ili kućne pomoćnice ili postoje sada specializovane... koje, na primjer, nikad mužu nisu ispegale košulju. A sve drugo znaju. Ali eto, izbjegavaju baš to. Pa ne znam. A šta znači taj pojam papučarova što smo na početku onako nekako, da tako kažem, odmah pomenuli papučar? Šta bi to značilo kao on je papučar kod nas? Pa ispunjava sve hirove svoje žene. Iako je svestan da... da to šta ona od njega traži je mnogo glupo, ali će se napraviti da je to vrlo značajno i da to treba da uradi. Pošto živimo u vremenu važnosti novca, to je verovatno to. Sav novac se daje supruzi, a ona onda raspoređuje kako ona misli da je potrebno. I onda ona daje muškarcu za džepar. Za džepciću neku, evo ti. Ja znam razne poznate ljude koji su i bogati, koji su bili na istaknutim položajima. Pa oni nisu imali više nego
za cigare ili u nekom restoranu. Što sve im je žena, sve im žena uzme. Sve, sve. Ja sam napravio tu grešku u jednom od svojih, koji imaju vile, a žena ih istera spavi na terasi. U jednom od svojih brojnih brakova, ja sam napravio tu grešku, a ona mi je rekla, ne treba ti ni za džeparac, tebe ljudi vole da slušaju u društvu. Platit će ti, piće. Ako si dobar i ručak će ti platiti. Verovatno i ti zabavljaš društvo i kažeš šta sad. Kaže tamo, ako ti ne možeš na lepu reč da zaradiš za ručak svaki dan, onda je strašno. Šta vi kažete o ovom pojmu papučara? Pa, nemam pojma. Boga mi, ako vi kuvate ovo sve što ste nabrali, onda... Pa da, ali ja mislim da postoji jedna granica. Treba učinjati sve, nego... Dobro je rekao ovaj... situacija kada se hirovi ispunjavaju i to bez pogovora, ti polako prelaziš u papučara. Ne, lakše je. A ti možeš da uradiš sve ono što treba da se uradi, to je sasvim prirodno. Dakle, neprirodne te stvari, te kada... Pazite, ta vladavina ženska nad mužem je mnogo jača pojma nego muškarca nad ženom. To je kaprica običaja. Niti njoj to treba, niti bilo što. Jeste. Tako da bez ikakvih razloga vi ćete morati proklijati majčino mlijeko, da nešto dokažete i shvatite da ste dokazali najveću glupost. E, sad meni ništa nije. A utrošili toliko energije. Ništa mi nije jasno. Kako u braku? Nego kako u braku se ponašate? To znači postoje ženski poslovi i muški poslovi. Vi govorite od jednakosti, a opet malo se tu nešto. Dobro, muški i ženski poslovi, ne postoje ni muški i ženski. Naravno, ja mislim da ovu mašinu za veš, kada je donesu majstori u kuću, da treba muškarac da je donese, a ne žena, mislim. Dobro. Ja sam iz onih krajeva gdje je žena nosila naramak drva, a muškarac je išao ispred sa rukama u džepove. A što se tiče drugih? Ali se nadam da je ta vremena prolazila. Borac, koji je iz čuvene porodice crnogorskih vladara, ministara. I on je postao profesor na Oxfordu. On se zove Jovan Plamenac, odnosno John Plamenac. Još uvek se u engleskoj filozofija uči iz njegovih udžbenika. I on dugo nije dolazio ovde posle odlaska kralja Nikole i pojavio se tek 50 neke godine u Crnoj Gori. I došao je vozom do stanice Virpazar. I njegova žena engleskinja je morala da nosi kofere za njim. A on je išao kao neki Crnogorac iz 19. veka. Jer je on smatrao da bi bila bruka da on se vratio u Crnu Goru i da on nosi kofere. A mene je to podsjetilo na onu divnu seriju kad kaže junak crnogorska serija, ajde lijepo Sava, ti guraj, a ja ću te kuražiti. Ja ću te ohrabrivati, ali ti guraj. Znate, vi vrlo čudan odnos. Ja sam možda crnogorko, ali vi crnogorci se prema ženama ponašate na vrlo neobičan način. Je to sve kod vas kao u filmama Živka Nikolića? Nije, nije. Pazite, ja smatram da je Živko stvarno iznio strašne istine. I čak u početku nije bio prihvaćen posebno baš od nas Crnogoraca zato što je iznio neke istine. To je bila vaša tajna. Evo, ja mislim ovako. Ja mislim ovako. I to je vrlo čest slučaj. Muškarac sa svojim društvom u kafani, kad priča o svojoj ženi, to je jedna apsolutna vladavina. Kući je sasvim drugačija situacija. To je taj papučar. Otprilike. Recimo, dakle, mislim da je to nešto što je vjekovima građeno i ne znam zašto je ta dominacija muškarca i potreba bila do te mjere da se on prikaže u svakoj situaciji kao apsolutni gazda. Ne, gazda je žena u kući. Na kraju krajeva i crnogorsku familiju je spasila žena, ne muškarac. A sad smo rekli ovo u hirovima što ste teli. Da. Htio sam da otvorimo tu temu. Ja se slažem da ispunjavati potrebe domaćinstva, dece i tako dalje, to je sve u redu. Dogovorno, razumljivo, neophodno, korisno i tako dalje. Ali hirovi, šta su zapravo, Milomire, za tebe hirovi partnerke? Šta bi ti to smatrao kad sam si rekao, kad ona hirovito nešto hoće da istera, da se kupi, da se uradi, šta? Pa dobro, ali to je nešto što je ovako, kad se prevede i racionalizuje, to je neka obična, nevažna stvar. Ali ženi to postaje toliko važno da njoj to pitanje života, smrti, izraz najveće ljubavi. Znači, za neke žene je
glupost, izraz najveće ljubavi. Da uradiš joj nešto potpuno besmisleno. A njoj je to važno. Glupo, njoj je to važno jer je to test koji ti treba da položiš. Ako shvataš o čemu se radi, nećeš da se oko toga raspravljaš. Lakše ti je to uraditi nego joj dokazivati da je to besmisleno. A koje su to pomoći? I jeste lakše uraditi nego dokazivati, jer se ne može dokazati. Mada je pitanje odakle hir potiče. Ne, on zašto? Nikad nije bukvalan. Ne, njoj nešto drugo možda jeste. Treba i drugo ona misli ako traži baš to. Da. Došli smo sada do korišćenja slobodnog vremena i do jedne emisije koju moramo pomenuti, a koja mislim da je značajno promenila psihologije naših žena, a to je Seksi grad. I tu su da, sve, serija. Serija, da, i tu su sve žene se vjerojatno identifikovale sa onim tamo. Podivljale su u Beogradu posle te serije. Tačno, bravo. Podivljale. Podivljale, to niko nije mogao da ih obuzda. One su tražile svoju zverku, onu iz serije. Jasno. Ovdje je bio mala ponuda, ti zverki. I onda kad su došli, njih nisu izgledale baš kao zverka. Niti su one izgledale kao junakinje serije. I tu su nastale čitave porodične tragedije, razvodi, brakova. I ali čekajte, muškarci su se davno, davno izborili za svoje slobodno vreme, za izlazak sa drugarima, prijateljima, sad se bore da ga imaju što manje. U kafanu i tako dalje. E, posle te serije čini mi se da su žene dobile pravo da i one imaju svoje dane u nedelji kada će izlaziti sa prijateljicama i kada će bla, bla, bla. A što, a kako mi, čekajte, onda opet mi govorimo ovdje svo vreme o toj jednakosti, a znači onda žene u stvari nisu, tako da kažem, zašto žena mora da sedi kod kuće, pere, pegla i čuva decu, a muškarac ide... To su vremena prošla, to je 100 godina staro. U kafani sedi sam, muškarac nije problem. Sama devojka, žena u kafani... Što mora da sedi sama, može da ide sa drugaricama? Naravno, ali neobično, evo, da pođemo... Dobro, u fancy kafićima sede... Sede sam, da piju kafu... A gledali smo ovo kad se ljudi razume i ne razume. Ja se sjećam u otmenim restoranima u Beogradu, kojih je nekad bilo jako malo, i onda su svi izlazili baš u te restorane. Sad ima svako svoj restoran, svoj klub. Tad su i fudbaleri, i intelektualci, i bankari, i političari. Svi izlazili u istu kafanu. I onda smo mi gledali za susedne stolove. Nije baš pristojno to, ali smo bili radoznali od malena. I recimo neki fudbaler, košarkar sedi sa jednom otmenom damom koja je intelektualka, koja je iz bogate porodice, koja je jako lepa, i oni sede. Do jedan, dva noć. Oni mi je progovarali jednu reč. Ja sam gledao na šta liči taj život. To su bili, ona je, na primjer, bila heroina, znači, tad su bile te devojke u modi, a on je bio planetarna zvezda. I oni su provodili večeri i večeri tako. Sad srećam, ovi kad su mobilni telefoni izmišljeni i sad u tim drugim lokalima sede isto tako. Isto tako, svako je. Ali svako igra svoje igrice i se zabavlja. Možda šalju poruke jednu drugom. I šalju poruke. Sad oni mogu da pošalju i poruke, ali preko telefona. A ne moraju da se obraćaju jedni drugi. I meni je to uvijek bilo zanimljivo. Dobro, mnogi od tih brakova koje sam ja gledao, koji su bili tako idilični, kao veče ćutanja, ne minut ćutanja, nego večeri i večeri šutnje ili ćutanja, su se raspali. Tu dolazimo do jako zanimljive teme, a to je sad dijalog i razgovor partnerski. I ja sam uvijek smatrao, a ti znam da istično misliš, da vrednost partnerske komunikacije, ako vas partner podstiče da vaš mozak bolje radi, i da vi dođete do nekih spoznaja na pitanja i potpitanja koje, ili ideje koje ste čuli od te partnerke. Govorim sad o muškarcima i vice versa i obrnuto. E tu sam smatrao da je to pravi kvalitet dve osobe koje su se našle. Ne, to je osnovno za razumevanje. Ne da prepričavate, ogovarate šta ovo ono, nego otvorite neku jako zanimljivu temu, pa ideje partnera
utiču na vaše ideje, na vaše misli, pa vi dođete do nekih novih spoznaja. Kao da dobijete posle svakog susreta ste za blagu nijansu pametniji. Tačno. To je jako divno. Ja sam imao veliku sreću. To je najveće zadovoljstvo, ja mislim. Jesu me kao mladog momka držali podalje od televizije. I mogao sam da radim u novinama, tako to da čitam, pišem knjige, ali me nisu puštali na televiziju. Tek već po stare dane kad sam bio ovdje. I tako da su... ovo što se sad dive gledalci, to su neke divne žene mogle same da slušaju svakog dana. To je bio program svakog dana za njih. I sad je to program za narod. Ali tad je bilo za njih i nije čudo što su se one osvrtale na mene. Znači, to je bio njihov program. Samo za njih, cijelo dan. Su te žene znale to da cene? Pa njima očigodno to bilo zabavno. Ako je sad zabavno celoj zemlji, to je bilo njihovo privatno vlasništvo. Jasno, to je prava stvar. Šta vi kažete, Dragoljube, na ovo? Pa, vremena su razna, vremena su čudna i kako bih rekao. Ja mislim da je u svemu ovome najveća suština spoznaja samog sebe da bi znao izabrati. Dakle, mi ne znamo izabrati. Mnogi ljudi forsiraju... neke sporedne stvari kao dominantne da bi dolazilo do takvih kontakata, a nisu ni sebe spoznali, ni suštinski ne znaju šta zapravo traže, šta žele. Dakle, ja moram da priznam, još uvijek sam u godinama kada ne okrećem se za ženama na ulici jer je ružno vidjeti kad se baš onako okreneš, ali ništa ljepše nema nego sresti lijepu ženu. Dakle, ljepota je nešto oko čega se ratovi vode, ljepota je čud. Dakle, ništa nije tako lijepo kao žena na kraju krajeva. Ali kada vi hoćete da svoj život upotpunite sa jednom ženom, dakle, vi ne možete da volite ni noge, ni dupe, ni lijepe oči, ni lijepe uši. To je sve samo prijatno. Vi volite ličnost. Ja sam to već večeras jedan put rekao. Ja sam uvjeren da ovo što je gospodin Jovan rekao, jako je važno da kada izađete sa osobom posebno pri upoznavanju, da ona vas inspiriše, da vam otvara nova pitanja, daje nove odgovore, odete puni kući, sretni i veseli i radosni. I stvarno, ja sam milion puta imao osjećaj da sam pametniji. Jer je vaš mozak bolje radio. A čekaj, a je li moguće da muškarac voli samo tu jednu ženu? E, može jedna, samo jedna žena da zadovolji muškarca. Najteže voljeti dvije odjedno, jer mi to nešto djeluje nemoguće. Moram jednu da istisnem. Ne znam šta to znači zapravo. I mislim da je vjekovima muškarci su lagali. Ne, svaki čovjek ima jednu ženu imaginar koja je ovdje. I onda vi u životu srijećete one koje vam što više liče, na to više je volite. Ali nisam baš siguran. Sretni su muškarci koji nađu na vrijeme jednu ženu i ostanu s njom do kraja života. To je ovo što je Milomir rekao, da domaštavaju i žene, domaštavaju muškarce i mi domaštavamo. Ali su sreći muškarci? Nevolja je kad se ta osoba svede na realnu meru. I u njihovim očima mi izgledamo realno jadno i one u našim očima, kad ih prestanemo da domaštavamo, izgledaju neuporedivo manje izazovne i zavodljive nego... A šta je za vas onda idealna žena? Evo, samo da to definišemo. Ne znam šta je idealna žena. Pa vi ste sad sa idealnom ženom. Evo, nas dvojica smo definisali. Ako da. Se intelektualno podstiče... A vi, kako biste vi definisali za vas idealnu ženu? Pa ne, ja imam probleme sa ženom. Ja sam čovjek sa velikim problemima. Ali ona nije ljubomorna na druge žene, što je to priroda. Ona je ljubomorna na knjige, na moja interesovanja. I ona misli, ona bi želela da bude 24 sata centar svih mojih misli. I kad me uhvati da su mi misli negdje odlutale, to je kraj, to je panika, to je užas. I žene žele da budu neprestano u centru pažnje. I da budu predmet obožavanja, opsesija, da ako ne mislimo o njima, da ne mislimo ni o čemu. Pa samo da vam kažem, isto tako i muškarcu. Ali potreba vas, žena, da imate u muškarcu sagovornika, odnosno slušaoca, to je jako važno. I čak bračni terapeuti kažu 2 sata dnevno najmanje treba
partneri da razgovaraju, ali da muškarac autentično sluša nju šta ona priča, a ne ono čita novine, dobro, ajde, kaži šta hoćeš i tako dalje. Ne, žena je televizija, nego posveti. Potpuno da se posveti. To smo pričali o tome i to je jako važno. A šta kažete o tome da nekako, evo sad pomenuli ste da svi, recimo, što ste rekli u kafićima sede, ne znam, svako svoj telefon gleda i tako, a što ste... I oni to zovu izlazak. Da. Ne, ali kad smo kod toga, moram nešto da kažem, što mi je palo na pamet, šta postoji rizik? Kad smo pričali o domaštavanju. Domaštavanje partnera na distanci je često, nažalost. Ja stalno govorim, ta ljubav na distanci je opasna, jer vi domaštavate osobine nekoga, a kad se sretnu, padnu sve i uzim. Pukne balon. Pola onoga što ste domaštali. A sad je opasnost, jer imate ovaj Face i sve ostalo, i to su neke komunikacije na distanci. I Bog zna kako izmaštate i tamo dobijete neke rečenice. Te mitske žene, u našim očima, oni izgledaju fantastično. Ja sam upoznao čuvene svetske žene. I ti kad ih upoznaš, to nije tako. Ili recimo, mi smo nekad maštali o velikim gradovima, o Hollywoodu, o Londonu. Kad smo upoznali te gradove, to je srušilo sve naše snove. Ja ne mogu da zaboravim kad sam prvi put bio u Hollywoodu. Ja sam o Hollywoodu sve znao iz filmova, iz prenosa Oscara. Kad sam se našao jedne večeri u Hollywoodu, meni je to izgledalo kao zeleni venac. Onaj podzemni prolaz, jer onaj kineski teatar u kome su ranije dodeljivani Oscari, on izgleda otprilike kao one građevine na zelenom vencu. Isto, to je preslika. I ja kad sam se tu našao, kažem, ako je ovo Hollywood. Međutim, ujutru sam vidio i Beverly Hills i Bel Air i Santa Monica i to je sasvim nešto drugo. Da, ja sam bio, naravno, i video sam tamo, ipak i onaj Universal Studio ima tamo sve što se vidi, one stope i tako dalje. U vezi tih slobodnog kao brak, vi ste u braku, u vezi, kao živite zajedno, a ovamo svako vodi svoj život, ima pravo da ima i drugu ženu, drugog muškarca. Pa to vrlo lako preraste u cimere. Ali to je sve nekako, da, je tako i moderno? Ja ne znam, to je sve i moderno. To vrlo lako preraste u cimere, dakle, nisam siguran baš, kako bih rekao. Ali ima tako dosta u današnje vreme, zaista? Pa ima raznih razloga. Cimere, znate kad je indikator, ja to često sa pacijentima, uslovno rečeno, i u bračnoj terapiji diskutujem, da li spavate u istom krevetu, kad ste se odvojili, kad je ovaj prešao u drugu sobu, to je izuzetno važno. To je ključna tema, da li se spava u odvojenim sobama i tako dalje. Evo, bližimo se kraju emisije Otvoreno O. Ajde da damo ovako neki zaključak, pa da krenemo od vas, Milomire. Znači, šta smo mi zaključili? Kakav je položaj ovde u Srbiji muškaraca u braku, ajde da kažemo uopšteno bez? Pa zavisi za kakav položaj se on izbori. Neka kad mu se učini da se za nešto izborio, žena može to da sruši u sekundi. Jo, pa nemojte kažete nešto i lepo za kraj o ženama. Nije, pa žene su divne, za njih živimo. Ja sam čovjek pod video nadzorom, 24 sata, ja ne znam šta da kažem. Žena me poslala na televiziju, iako ona ne gleda te emisije. Neka prijateljica će joj već javiti šta sam rekao, kako sam pogledao koju gošću, kako ona mene. Ali sad ove nove mreže, recimo ja se krećem po ulici pijacama i razne žene mene fotografišu. I odmah šalju na Facebook moje ženi. Tako da sam ja kao Orvelovo velikom bratu. Znači, razne žene mene uhode, ne moja žena. Pa zato što ideš na pijacu da kupuješ sve po spisku što treba za ženu. Jeste. I one su njoj najbolja prijateljica, one knjižene, čitaju njene knjige. I one smatraju da su oni njoj učinile neku uslugu ako su mene pratile u stopu 24 sata. Dragoljube, šta vi kažete? Zaključak neki? Pa, moje mišljenje sigurno nije baš dovoljno mjerodavno. Ja, evo, 16-17 godina baš živim isključivo sam. I mislim da sam dovoljan sam sebi u mnogo čemu. Zbog onog pranja, peglanja i tako dalje. Teško je dati bilo kome, bilo kakav savjet. Dakle, najveći savjet je čovjeku da prvo razmisli o sebi, svojim prohtjevima, svojim htjenjima i da on tačno zna šta hoće. Sretni su ljudi koji
koji maštaju o ženi i nikad je ne domaštaju. Dakle, i to je ozbiljna garancija za uspješne brakove i to je ozbiljna garancija za uspješnog muškarca u srpskom braku. Dakle, nikada ne otkriti i nikada se ne opustiti. Ono što smo razgovarali tokom cijele večeri, dakle, uvijek mora da postoji i, što kažem, morate da odgovarate, nemojte smirivati situaciju jer nije dobra. Dakle, postoji nekad baš takva atmosfera da mora da se nekako, da se osjeti život. Dakle, živjeti život znači udruživati se i svađati se i miriti se i... A samo što je divno kad je to neuzbrukan. Ja ne volim uzbrukane brakove. Ja najkraće moguće bi se nadovezao, Sokrat davno rekao, kaže, nosete ipsum, spoznaj samoga sebe. Dakle, kad upoznamo sebe dobro, onda nije loše, po mom shvatanju, sebe malčice, ali dozirano na kašičicu prezentirati partnerki i proceniti i možda joj na početku ili vrlo brzo reći koje vi to osobine imate, koje ste spoznali sami. Bar kao smjernice. Samo analizi. Bar kao smjernice. A da postoji mogućnost i žene. Žene uvijek žele da dorade muškarca. Zašto moramo da spoznamo sami se? Najlepše je gledati se u očima lepih žena. Evo, možemo ovako da završimo. Ovako ćemo da završimo. Hvala vam što ste bili večeras gosti. Evo, došli smo do kraja emisije koja se zove Otvoreno O. A sada ja da vam kažem da se za moj izgled pobrinuo frizersko-kozmetički salon Nataša koji se nalazi u tržnom centru koji je na Senjaku, a ja nosim model butika Affinity koji se nalazi u Knez Mihajlovoj broj 25. Ne bih ništa dodavala ovoj priči koji je položaj muškarca u braku, u srpskom braku. Samo ću vam reći da sam ja Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Prijetno.